Zdravstveno stanje kralja Charlesa apsolutno je svetska vest broj 1 i mi nastavljamo da pričamo o tome. Britanci se već 3 dana bave samo time, prave se prognoze, prave se analize, predviđa se šta bi moglo da se desi, a naše pitanje je šta kažu zvezde, šta piše u natalnoj karti kralja Charlesa, a šta u natalnoj karti budućeg kralja Williama. Je li prvi spreman da prepusti presto, a drugi da ga preuzme? To su samo neka od pitanja za moju gošću Jelenu Đokić, astrologa. I šta, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. I šta kažu zvezde? Ajdemo prvo za kralja Charlesa. Pa što se tiče kralja Charlesa, on je rođen u znaku Škorpije sa podznakom u znaku Lava i ovo nije baš najbolje period vezan za Škorpije. One koji su rođeni posebno u trećoj dekadi znaka Škorpiona, kao što je on, iz jednog prostog razloga što je njegovo sunce pravi opoziciju sa Uranom. Dakle, mora da se desi neki prevrat, mora da se desi neko odustajanje od funkcije, mora da se desi neka vrsta, ajde tako da kažem, abdikcije i kako stvari stoje vezano za planetarni raspored u trenutku tranzita na nebu sada i kad se sve ovo dešava vezano za zdravstveno stanje kralja Charlesa III. Zapravo, bolest je samo izazov da on prepusti i izgovor da on prepusti prestao svom mlađem sinu. Tako da zvezde generalno kralja Charlesa nisu od početka ni podržavale u tome da bude vladar. Su ga držale 70 godina da čeka. Tako je, on je u istoriji najstariji monarh koji je preuzeo presto. Inače, kada gledamo poziciju vladara, kraljeva, uticajnih ljudi, moćnih ljudi, gledamo i poziciju planete Jupitera. Kod kralja Charlesa Jupiter se nalazi na poslednjem stepenu znaka strelca, što znači da on eventualno ako jednu godinu ili nešto malo više dobaci od toga. S druge strane, ako gledamo kartu natalnu Williama, koji je prvi u redu... Ne znam kod Charlesa reci, ali zdravstveno. Zdravstveno je on loše. On je zaista loše i on iz ugla, ako gledamo iz ugla astromedicine i kada gledamo kapacitet koje bi on probleme mogao da ima, zaista jesu ti problem sa uvećenom prostatom koja dalje vodi u dalje analize i sve ono što su britanski lekari rekli zaista postoji kao stanje u zdravstvenoj karti princa Charlesa i ovo je trenutak kada bi on mogao da se podvrgne i još nekim dodatnim hiruškim intervencijama. Posebno mu je februar mesec vrlo napet zbog određenih progresija koje se dešavaju u njegove karti, tako da stvarno je čovjek bolestan, da ne mislite da se nešto dešava, čisto fore radi. Ne, tamo posao da je iko izrazio sumnju u tome. Ali nije fatalno ništa. Šta kažu zvezde što se tiče zdravlja, ali se čovjek izlečiti? Da, što se tiče zdravlja, čovjek je bolestan. Što se tiče momenta da bi mogao da ozdravi, mogao bi da ozdravi, ali što se tiče trenutka da li je spreman da prepusti tron, jeste, zato što je prosto Uran koji je opet tranzitni na nebu znaku bika, ide već neko duže vrijeme kroz njegovo 10. polje, polje statusa i karijere. Kad Uran ide kroz 10. polje, on donosi nagle prekide, tako da je njemu idealan sad period da završi sa dužnošću. A je li William, šta kažu njegove zvezde? Je li on spreman da preuzme? Što se tiče, ma koga pita da li je spreman? Da te kažem ja nešto. Znači, što se tiče Williama, on je rođen 21. juna 82. u znaku raka i sa podznakom u znaku strelca i on čovek po aspektima koji su trenutno aktualno na nebu u njegove karti već od marta 2024. preuzima veći deo dužnosti. Tako da, onako kako zvezde kažu, jun 2025. bi mogao da donese zvanično njegovo krunisanje, jer tada Jupiter staje u njegovo 7. polje, polje javnosti, tako da bi on tada mogao da postane kralj. Što se tiče Jupitera u karti mladog Williama, ili sad već ne tako mladog Williama, ali mlađeg nego tata, Jupiter je na vrhu 10. polja, on ga podržava u tome da bude dugovečan monarh. Tako da što se njega tiče... Ali u medijima se tamo piše, spekuliše se o tome da je on u panici, da on nije spreman. Ovo je tako mu kao je li došlo iznena. Drugo, Kate je imala jako ozbiljnu operaciju, ona se oporavlja. I je li se tu... Hoće se poslagati te kockice, hoće li on malo lakše, malo rasterećenije, ako dođe do toga, hoće li splasnuti ta njegova panika, taj strah? Pa on sam po sebi nije toliko strašljiv tip kao njegov otac. Njegov otac se po natalnoj karti vidi da se hrani strahovima i on je taj koji je u većem strahu nego William. William tako možda deluje bleskasto i nesnađeno, ali on ume da se snađe i ume da se vlada. Tako da što se toga tiče, on ima kapacitet i on ovo može da izgura i on je vrlo ambiciozan i pokazat će se u vremenu pred nama da će zaista mnogo toga dobrog doneti Velikoj Britaniji kao vladar. Neću da te pitam za Harija, vidjeli smo došao, bio dan, otišao je, vidio se s ocem, s bratom najverovatnije
nije, ali ono što mi smo sad u toj fazi je li mladog meseca. Jesam dobro rekao fazi, kako se to kaže? A, jeste, da, da, tačno pravo si. Večeras u minut do ponoć će nastupiti mlad mesec u znaku Vodolije. Šta to znači? Evo, ceo dan su neke tenzije, naboji, svađe. Jeste, veruj mi. Diskomunikacije, nagle reakcije verbalne. Tako da danas i sutra, čisto da znate, Uran je u izazovnom aspektu sa tim mladim mesecom. To jeste jedno stanje kada smo svi kao u nekom produženom stresu, kao da neki alarm nas budi iz najdubljeg sna. Ono što jeste dobro, da će nam ovaj mlad mesec koji noćas počinje u minut do 12 i trajeće ceo sutrašnji dan, doneti mogućnost da mućnemo svojom glavom, da koristimo svoju glavu, da razmislimo bre koliko smo autentični, koliko smo iskreni. To jeste tema koja gađa i kralja Charlesa, jer on je shvatio da on nije taj. On je čovek mućno i zato će on u narednim danima sve manje da se povlači sa svih funkcija, sve više da predaje Vilijemu da bi mogao da nastavi dalje. Inače, ono što je karakteristično za ovaj mlad mesec, obzirom da je znak Vodolije u kojim se odigrava mlad mesec povezan iz ugla energetske psihologije sa meridijanom pluća. Meridijan pluća kada je u stanju disbalansa daje plitak dah, daje nemogućnost da udahnemo kako valja, puno je kašlja, puno je nesanica, gotovo svi smo čuli da se neko žali. Ja ću sada pokazati na ruci gde se nalazi kontakt za meridijan pluća, da može da se tapka ili stimuliše. Tako je, sve jedno. Dakle, samo je važno da raskrstimo noge, da ne prekidamo energetski tok. 3 minuta dnevno stimulacija ugao, ovde gde je koren nokta, ka kaži prstu. Dakle, tapkanjem 3 minuta dnevno podižemo mogućnost da udahnemo, da brže prođe kašalj i da iz ugla te energetske psihologije pokrenemo naše tokove. Za kraj, mi reci, kad si rekla ovaj mlad mesec, neko treba da mućnemo glavom, neko će bolje mućnuti, neko ne. Kome ovaj mlad mesec ide u prilog, kome ne ide? Mlad mesec ide u prilog onima koji su rođeni u znaku i podznaku ovna, u znaku i podznaku blizanaca. Mlad mesec takođe dobro ide rođenima u znaku i podznaku vage. Oni koji će malo zabagovati sa mućkanjem glave su oni koji su rođeni u znaku i podznaku bika, škorpije i vodolije. Tako da, eto, to su 3 top znaka i ova druga 3 su onako malo. Malo će biti traumatično što se vidi, recimo, po horoskopu kralja Charlesa. Ono što isto hoću da naglasim, za mlad mesec uvek piše pismo afirmacije, gde mi zapravo želimo da podstaknemo ono što bismo voleli da nam se desi u pozitivnom smislu, tako da papir u ruke, lagano, napišite sve ono što želite da privučete u svoj život i ko sme, preporučuje se tehnika posta vodom, ko je potpuno zdrav, dakle 24 sata, sutradan, dakle ne danas, pošto večere su minuta 12 počinje, se ceo dan pije voda i odmara. Jedan ceo dan samo pijemo vodu. Jeste, to je dobro da se izbaci višak vode, da se pročisti emotivno energetsko telo. Tehnike posta su jako dobre za celokupno stanje organizma. Tako da ljudi vole sve te rituale koji su priliči za mlad mesec. Da, znaš da ću da probam večeras. Idemo zajedno, što da ne. Hvala ti.